Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, dobar dan svima. Nastavljamo rad prve sednice drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2022. godini. Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika, konstatujem da sednici prisustvuje 127 narodnih poslanika. Radi utvrđivanja broja narodnih poslanika prisutnih u sali, molim sve da ubace svoje identifikacione kartice. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje u sali prisutno 116 narodnih poslanika, odnosno da su prisutne najmanje 84 narodna poslanika i postoje uslovi za rad Narodne skupštine. I drago mi je što ste saglasni po tom pitanju. Nastavljamo načelni pretres o prvoj tački dnevnog reda, predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o ministarstvima prema redosledu prijava za reč. Reč ima Nebojša Cakić. Da li je tu? Jeste. Izvolite. Gospodine predsedavajući, jel može malo reda? Dame i gospodo narodne poslanice i narodni poslanici, a pre svega građani Srbije, najpre na početku želim da kažem da podržavam sve ono što je rekla opozicija i mi nećemo podržati ovaj predloženi zakon o ministarstvima, mada to nije zakon o ministarstvima, nego predlog o izmenama i dopunama. Čak i to ste minorno uradili jer vam sve to nije bilo bitno. I ja ću se baviti samo jednim delom problema koji niti vi uopšte ne razmatrate. To je regionalni razvoj i razvoj nerazvijenih područja. Da vas podsjetim da ste u kampanji 2012. godine, kada ste dolazili na jug Srbije, između ostalog i u Leskovac, gde ja živim, puna su vam usta bila regionalnog razvoja, razvoja nerazvijenih područja i to je nešto što postoji u svim zemljama, bez obzira da su na istoku ili zapadu, postoji bez obzira državno uređenje. I u ovoj našoj zemlji, od Federativne Republike Jugoslavije do dana današnjeg, odnosno do vašeg dolaska na vlast, postoje regionalni razvoj i razvoj nerazvijenih područja. I vi ste to znali i 2012. ste verovatno imali dobru nameru. Napravili ste Ministarstvo za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu. Međutim, vaša neznanje i nesposobnost je dovela do toga da to nikakvim rezultatima nije pokazalo i vi ste ga uništili. Doduše, ima i druge stvari. Shvatili ste da je mnogo bolje da punite svoje džepove nego da razvijate nerazvijene krajeve. I šta je posledica toga? Kada ste vi došli na vlast, Leskovac i jug Srbije su bili negde ispod polovine po prosečnim zaradama u ovoj republici. Kako ste vi došli na vlast, iz godinu u godinu, Leskovac i ostala područja na jugu Srbije su padala, pa jedno vreme su zadnji na toj listi bili Jablanički, Toplički, Pčinjski okrug i sada je zadnje dve godine Leskovac zakovan na dnu. To je vaš uspeh, to je ono po čemu će građani pamtiti vašu vlast. Da ste dali za jug Srbije, za razvoj Srbije 600 miliona evra koje ste dali za fudbal, procvetao bi jug Srbije. Vama je važniji fudbal i rejting od svega što postoji u ovoj državi. Šta ste vi u stvari predvideli za jug Srbije? Predvideli ste najlošije i najmanje plaćene poslove, jer da se ne lažemo, u ovoj državi vi o svemu odlučujete, pa i o tome koji investitor ide u kom gradu i nama ste predvideli takvu sudbinu motača kablova i zbog toga ovaj na jug Srbije je takav kakav je. Doduše, i mi smo sami krivi iz prostog razloga što je jug Srbije politički minoran. Kad pogledate ovde, nemate ni jednog predsednika partije koja je u parlamentu koja je sa juga Srbije. Nemate ni jednog predsednika poslaničke grupe. Nemate ni jednog predsednika, potpredsednika Skupštine. Nema nikoga. Čak i do sada
svi poslanici sa juga Srbije, a njih je opet i proporcionalno mnogo manje, samo 8%, većina iz poslaničkih grupi sa vlasti koji su ovde samo da dođu i da odsede, da pročitaju koji im nešto daju. I u dosadu, ovo je treća sednica, još uvek niko ništa o jugu Srbije nije rekao. I šta su posljedice toga? Ne trebaju nama ni stvarni, ni izmišljeni neprijatelji. Neprijatelji su ovde u ovoj sali. Mnogo više ste uništili vi jug Srbije nego ratovi, sve ono NATO, agresije, svi ratovi koji su bili, jer samo u Jablaničkom okrugu za 10 godina je nestalo 10% stanovništva, 24.603 građana je manje vašom zaslugom. Vi ste ih najurili jer vama odgovara, odlaze najpametniji, najsposobniji. Za vas, vama ostaju samo oni, a jedno relevantno istraživanje govori. Ljudi koji imaju primanja do 30.000 sa 75% glasaju za vas. Ljudi koji imaju primanja preko 100.000 glasaju za opoziciju 75%. Znači, građani Srbije, da znate, ovo je jug Srbije trenutno. Cela Srbija će biti nerazvijeno područje jer to vama odgovara. Vama je vrh, rejting i kao što je rekao predsednik Vučić, mene najviše glasaju gde su najsiromašniji. Upravo je. Upravo je, zato će Srbija i dalje da siromaši. Ona i sad među 4 najsiromašnije države u Evropi, a među njima naš Jablanički okrug najsiromašniji. To je istina, da znaju i građani Srbije i građani Leskovca. Mogu bi još da pričam, sam prekoračio još vremena, nadam se da ćemo se još čuti i videti. Hvala. Milenko Jovanov, izvolite. Pa, to što neko kao noj zabije glavu u pesak i nema potrebu da gleda oko sebe šta se dešava, a onda pokušava građanima da predstavi ono što nije da jeste i ono što jeste da nije, to je disciplina u kojoj ja verujem da je prethodni govornik apsolutno nenadmašan. Međutim, ono što jeste problem, to je da malo nema veze sa logikom ono što govori. Mi se upravo dičimo time što u Srbiji rastu plate. Pa sad ste rekli da nam je u interesu da plate budu što manje, jer ako su plate manje, ljudi glasaju za nas. Pa što onda dižemo plate? Što se hvalimo time što podižemo plate? Što se hvalimo time što ćemo da podignemo i minimalac na 40.000 od nove godine? Jel imate vi tu neku logiku da povežete te dve stvari? Ili samo lepo zvuči da vređate narod i da vređate ljude koji ovde predstavljaju Srpsku naprednu stranku? A ko za vas glasa? Akademija nauka? Koji je to imovinski cenzus dovoljan da bi čovek mogao da glasa za vas? Koliko mesečno čovek treba da zarađuje da bi se kvalifikovao za to da glasa za vas? Tako divne i pametne. Jug Srbije zanemaren, pa nikad se više nije ulagalo u jug Srbije. I upravo je to razlog zašto na jugu Srbije dobijamo toliku podršku građana i zašto jug Srbije toliko podržava predsednik. Dva koridora je Niš dobio. Železnički koridor Niš dobio. A o fabrikama da ne govorim, sve fabrike bile zatvorene u Nišu. Sve i jedna. Sve koje rade, Vučić je doveo. Sve što radi na jugu Srbije, Vučić je otvorio. I vi sad pričate, ne, mi zatvaramo, mi zatvaramo. Nijedan šef poslaničke grupe kaže nije s juga Srbije, pa što vama nisu dali da budete šef grupe? Elokventni ste, argumentovani u raspravi, razložni u izlaganju. Čudi me da vama nisu dali da budete šef grupe. Da budete primer kako jug Srbije dobija šefa grupe. Vi bi da kadrirate i po drugim strankama. Da vi odredite ko će šta da bude. Jel to vas kvalifikuje imovinski cenzus koji ispunjavate da budete tu gde ste? Jer siromašni nemaju to pravo, zato vi koji preko 100.000, ste tako rekli, preko 100.000 može da se glasa za opoziciju, do 100.000 ne može, samo za vlast. Ste vi svesni šta vi izgovarate uopšte? I kakve to sve veze ima sad sa zakonom o ministarstvima?
Pa zato i ne možete da budete šef grupe, vi niste u stanju temu da potrefite. Hvala. Hoćete repliku? Evo, izvolite. Samo se prijavite. Dugme. Dugme pritisnite. Dakle, gospodine Jovanov, matematika je prosta nauka. Po toj nauci, pa za vas je složena, ali je prosta nauka koja kaže da je Leskovac poslednji u Srbiji, dakle, u jednoj od najsiromašnijih zemalja u Evropi, poslednji po prosečnoj zaradi. I ja verujem da vama to odgovara i vi to branite. I vi ćete braniti i ja to i kažem. Cela Srbija će doći u taj nivo jer to vama odgovara. Samo sa takvim, na takav način možete da vladate. Da vas podsjetim, kad se već uglavnom govorite o tome ko glasa i zašto glasa. Vi ste u Leskovci u Srbiji ljudima koji primaju socijalnu pomoć, vaš poslanik u Leskovcu, ih je vodio za ruku, vadio 40.000 crnih para koje ste vi ukrali iz budžeta pa njemu dali, i ljudi su, koji su primali socijalnu pomoć, po 40.000 dinara donirali za vašu kampanju, i to je bilo u celoj Srbiji. Jer znate šta se desilo sa tim? To je krivična prijava, za to se ide u zatvor. Ali ste vi... Vi ste, normalno li kontrolišete kompletno pravosuđe, dopustili da taj predmet zastari, dakle da građani znaju. Nije sud odlučio da oni nisu krivi, ne nego je zastarelo, a to upravo je način na koji vi rešavate sve vaše probleme sa zakonom. Vi ste izmislili, kako beše, nagodbu sa tužilaštvom i možete da radite šta god hoćete, kradete, otimate i kad vas i uhvate neko za primer, mora da bude pred ovim narodom poslat da bi vi mogli ovde da udarate u grudi kako mi hapsimo naše. Hapsili ste Belivuka ne zato što ste vi hteli, nego zato što su iz inostranstva došli kriptovani i dešifrovani razgovori i onda ste morali zbog njih. Ne bi vi to nikad uradili. Hvala. Povreda poslovnika, Đorđe Milićević. Uvaženi predsjedniče Narodne skupštine, poštovano predsjedništvo, dame i gospodo narodni poslanici, član 106, govornik može da govori samo o tački dnevnog reda, ali i mislim da je povređeno dostojanstvo Narodne skupštine. Ali hajde akcenat da stavimo na član 106. Uvaženi predsjedniče, ja uvažavam potrebu poslaničkih grupa iz opozicije da imaju kritički osvrt prema radu vladajuće koalicije. Nemam apsolutno problem sa tim, ali sve ima određenu meru i sve ima određenu granicu. Ovde su izrečene neke reči poput krađa, lopovluk, krivične prijave. Znate, Srbija je uređena pravna država i u njoj funkcionišu nadležne institucije i nadležni organi. Svako ko ima određeni argument ili dokaz, pa valjda je u obavezi da to odnese nadležnim organima i nadležnim institucijama. Mi smo danas ovde došli, uvaženi predsjedniče, i pored toga što smo tokom... Jeste meni nešto rekli? Izvinite, nisam. Gospodine Marijane, jeste meni? Mi smo danas došli da, sa ciljem da nastavimo da radimo o veoma značajnoj i važnoj temi, a to je zakon o ministarstvima. I ja molim predsjedniče u ime poslaničke grupe Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, kažem, razumem potrebu opozicionih poslaničkih grupa, ali možda ovo o čemu je se govorilo najvećim delom je moglo da se govori na narednoj sednici, kada budemo govorili o rezultatima vlade, pa možda kao neka kritika na osvrt rada prethodne vlade u kontekstu sugestija za rad buduće vlade, ali svakako nije tema za današnju sednicu i današnje aktualno skupštinsko zasedanje. Samo jedna molba upućena vama i ne tražim da se Narodna skupština danas za glasanje izjasni u ukazanoj povredi poslovnika. Zahvaljujem. Hvala vama, gospodine Milićeviću, pa kao što ste primetili, ne intervenišem, nije mi praksa. Na to kada narodni poslanici govore šta bilo. Kad preteruju i kada vređaju jedni drugi, onda da.
ali to što je nekima tekst, to je taj koji imaju u svakoj prilici i na društvenim mrežama i na sednici, šta god bila tema, ja oko toga da pomognem ne mogu. Videli ste da li će da govore stvari koje nemaju veze ni sa dnevnim redom, a ni sa istinom, da li će da se dive Veljku Belivuku i tako dalje, ono što su radili, uvek je njihov lični izbor. A na to dobijaju političke odgovore od vas u sali. Reč ima gospodin Jovanov. Ovo je deo izlaganja, prosto neću ni komentarisati, to je više za razgovor ono uz pivo ispred prodavnice, jer je to takav doživlje politike, a pivo ne pijem, tako da ću to ostaviti kolegi da se sam zabavlja. Ali što se tiče toga da smo mi izmislili nagodbu sa tužilaštvom, mi smo izmislili zastarelost. Bilo bi interesantno da se o tome konsultujete sa vašim šefom grupe. Pošto je on baš zahvaljujući zastarelosti oslobođen od onoga što je DRI utvrdio da je oštećen grad Šabac za 5 miliona evra. Pa se raspitajte onda kako funkcioniše zastarelost. I vidite kako šta god govorili, govorite u stvari o sebi. A što se tiče Belivuka, pošto ste se i vi nadovezali i priključili poslaničkoj grupi Veljka Belivuka, juče je krenuo jedan primerak, evo danas drugi. Ja samo želim javnost da obavestim, prosto da ne bude da nije rečeno. Milion evra tih krvavih para je dato i podeljeno za odbranu Veljka Belivuka. I ona ima nekoliko segmenata. Jedan je politički, jedan je medijski i jedan je pravni. Pravni, zna se ko radi. A medijski i politički, to danas imamo prilike da vidimo. E sad mi samo nemojte reći da vi nastupate kao korisni idioti, pa da niste ni na koji način angažovani u tom. Pa to da li se korisni ili niste, ja ne znam. To je sintagma koja se koristi, nisam je ja izmislio. I govori o ljudima koji bez ikakve koristi rade stvari za koje neke druge ljudi rade iz nekih drugih razloga, a vi iz ubeđenja. Ali ja verujem da vi iz ubeđenja branite Veljka Belivuka. I ja sam pogrešio. I evo, kvalifikujte se za njegovog šefa poslaničke grupe. Ima vas dovoljno, ne za jednu, nego za nekoliko poslaničke grupe. I da budete šef poslaničke grupe Veljka Belivuka. Šef poslaničke grupe Veljko Belivuk povlaka koljemo po kućama. Pristajalo bi vam. Uživajte u tome. Mi smo tog, što kažete, pošto znate i koje kriptovane telefone i sve vi znate, verovato čitate i Treće oko i Zonu sumraka i sve pratite i drago mi je što to znate. Drago mi je što ste upućeni u sve tajne policija, Europola, Interpola, sve znate kako funkcioniš. Samo ne znam kad sve znate zašto imate potrebu da izmišljate i lažete. Da lažno predstavljate informacije, da govorite neistinu. Što vam to treba, kad ste već toliko upućeni? Što niste rekli da to nema veze sa istinom? Da su naši organi gonjenja izvršili celu akciju hapšenja Belivuka. Po vama naloge daju iz inostranstva. Vi dobijate naloge iz inostranstva. Stojite mirno pred Violom von Kramom ko da je došao oficir garde. Stojite mirno i pitate šta treba da uradimo danas. Razumem i nije nam teško. To vam je jedino razumevanje. I još jedna stvar da razumete i time da okončam. To što patite za vremenom, kad ste za vreme Miloševićeve vlasti bili direktor, možete da patite i na drugom mestu. A to što ste firmu upropastili, to vas ne kvalifikuje novu da vodite. I koliko god firmi novih otvorimo u Leskovcu, vi ih voditi nećete. Jer ste se pokazali kao nesposobni. A zato niste ni šef grupe. Po redosledu, narodna poslanica Sanja Jefić Branković, izvolite. Nema replike, završili smo. Završili smo krug replika, sledeća po spisku prozvana, izvolite, prijavite se za reč. Zahvaljujem. Poštovana predsedavajuća, potpredsednici, koleginici i kolege narodni poslanici,
Mi smo tokom jučerašnje rasprave bili u prilici da čujemo brojne argumente za i protiv usvajanja ovog predloga zakona. Čini mi se da će tako biti i danas. I analizirajući predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o ministarstvima, prosto ne mogu da ne iznesem zaključak da smo svi mi ovde koji danas sedimo u ovoj sali kao narodni poslanici, ali pre svega kao predstavnici naroda, svesni svoje odgovornosti prilikom donošenja zaključaka o tome kakav ćemo stav po pitanju ovog predloga zakona zauzeti, ali na kraju i kakvu ćemo odluku doneti u danu kada o tome budemo i odlučivali. Skoro sam sigurna da smo svi saglasni oko činjenice da je vreme globalnog ekonomskog rasta i razvoja za nama i da nas u budućnosti očekuje jedan značajniji i neizvesniji ekonomski period u kome će svaka zemlja onako i onoliko koliko zna i ume morati da se snalazi, i to jeste realnost i Evrope, ali i čitavog sveta, pa nažalost i naše zemlje. Tačno je, Srbija je mala evropska zemlja, ali se u velikoj meri oslanja na velike ekonomije i na velika tržišta i poprilično je nemoguće da u potpunosti ostane imuna na sva ona ekonomska dešavanja i previranja koja se oko nje dešavaju, bez obzira na to što su ona daleko od naših granica i što mi možda neposredno nemamo uticaj na njih, ali se one svakako posredno odražavaju i na našu zemlju, i prosto je nemoguće da ostanemo imuni na to i da ne osetimo posljedice ekonomske nesigurnosti koje postoji pre svega u Evropi, ali i u ostatku sveta. I upravo zbog toga, imajući u vidu okolnosti u kojima se sada nalazimo, i te kako je važno da nova vlada, drugačije organizovana, sa nekim drugim personalnim rešenjima, zauzme jedan stav koji će omogućiti sigurnost ovoj zemlji u vreme koje je sasvim izvesno nesigurno u nekom budućem periodu i u kome ćemo morati da donosimo neke teške i značajne, pa mogu reći i nepopularne odluke. I upravo u tom smislu ekonomska pitanja danas zaista jesu apsolutno dominantna u životu i u životima u stvari svih naših građana, i to je potpuno prirodno, ali nam upravo iz tog razloga veoma važno da očuvamo stabilnost koju imamo, ali i da svoju trgovinsku razmenu nastavimo na način na koji smo to činili i do sada. A da bismo to ostvarili, neophodni su nam stabilni evropski partneri pre svega, ali i partneri, trgovinski partneri iz ostalih zemalja u okruženju, kako bismo mogli da omogućimo pre svega sigurno snabdevanje tržišta, ali i da odgovorimo svim onim izazovima vezanim za poskupljenje i rastuću inflaciju koju ćemo morati da držimo pod kontrolom onoliko koliko u tome uspemo u celoj ovoj situaciji. Možda je baš to jedan od razloga zašto ovaj predlog zakona predviđa jedno novo ministarstvo koje će se baviti samo pitanjem trgovine, možda baš zato da ojača te ekonomske i trgovinske veze koje smo do sada ostvarili. Moj kolega Bačevac je kao ovlašćeni predstavnik naše poslaničke grupe tokom jučerašnjeg dana izneo sve one rezultate koje je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije u proteklom periodu u ovom smislu ostvarilo. Tu pre svega mislim na jačanje trgovinskih veza koje smo do tada imali, ali i na stvaranje nekih novih veza koje predstavljaju neku zdravu osnovu za dalji rad ovog ministarstva. I ja sam ubeđena da će predloženo ministarstvo, koje će u svom resoru imati pitanje koje će se baviti samo ovom temom, zapravo nastaviti na tim nekim zdravim osnovama koje su od strane naše koleginice Tatjane Matić u proteklom periodu i postavljeni. Dakle, vlada po ovom predlogu bi trebalo da ima 25 ministarstava i sasvim sam sigurna da pred sobom ima veliki izazov, pre svega da bude efikasna u rešavanju ekonomskih i energetskih problema u našoj zemlji. I samo bih se ukratko osvrnula na jučerašnju raspravu. Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o ministarstvima je naišao na kritike od strane opozicije tokom jučerašnjeg dana, i
Lično sam mišljenja da te kritike treba poštovati iz razloga što je svakoj demokratskoj državi itekako važno da se u Skupštini, odnosno u parlamentu, čuje glas opozicije. To znači da opozicija radi svoj posao, odnosno da je tu da koriguje sve ono što vlast ili ne vidi ili ne može da uradi, pa se upravo kao posledica svega toga može javiti možda i neka nova ideja, ali neki bolji zakonski predlog. I ja ću se baš iz tog razloga rukovoditi postulatom da je kvalitet uvek važniji od kvantiteta u kontekstu 25 ministarstava o kojima sam malo pre govorila i sigurna sam da će nova vlada i novim ministarstvima, resorima, ali i drugim personalnim rešenjima uspeti da odoli svim izazovima koji se pred njom nalaze i da pozicionira Srbiju u jednom spoljnotrgovinskom i spoljnopolitičkom smislu na način na koji će se to negativno najmanje osetiti za sve naše građane. Iz napred navedenih razloga Socijaldemokratska partija Srbije je duboko uverena da će vlada uspeti da odoli ovim izazovima i pružit će joj punu podršku u danu kada o ovom zakonu budemo odlučivali. Zahvaljujem. Zahvaljujem se narodnoj poslanici Sanji Jefić-Branković. Sledeći po prijavi za reč je... Po kom osnovu? Izvolite. Zahvaljujem se. Povređen je član 104 stav 1 koji kaže ako se poslanik u svom izlaganju na sednici uvredljivo izrazi o narodnom poslaniku koji nije član iste poslaničke grupe, gospodin Jovanov se na uvredljiv način izrazio meni. Dakle... Izvinite, narodni poslaniče, vi ste sada citirali član koji se odnosi na repliku. Dakle, ili imate, na šta imate povredu poslanika? Na prethodno izlaganje koleginice Sanje Jefić ili... Ne, povređen je poslovnik. Prethodni put sam tražio repliku... Vi tražite repliku? Sad tražim povredu poslovnika, a posle ću repliku. Sad tražim povredu poslovnika. Kolega, znači, nije povreda poslovnika, znači, definitivno, na šta ste imali povredu poslovnika? Na izlaganje gospodina Jovanova. A to se vrši neposredno, a ne nakon sledećeg govornika. Molim vas, uzmite poslovnik pa malo proučite to. Sledeći po prijavi za reč je Vojislav Vujić. Molim vas, prijavite se još jednom. Dobio sam aplauza, nisam ni počeo da govorim, ovo je prvi put od kad sam poslan. Uvažena predsedavajuća, dame i gospodo narodni poslanici, jučerašnji dan je, pored ove teme koja treba da bude dominantna, uglavnom obeležila diskusija istok ili zapad. Ono što je bitno kolegama sa leve strane, kolegi koji danas obrazlažu ovaj zakon i ono što je juče rekao i predsednik Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma, predsednik moje poslaničke grupe, da ćemo mi iz Jedinstvene Srbije podržati ovaj zakon o vladi. Svi kažu da je vreme teško, vreme, siguran sam, nije lako, ali ovo će da prođe. Svedoci smo više puta da su bili ratovi pa su prošli, svedoci smo da su bile sankcije, bilo je teško i tada pa su i one prošle. Bila je korona i to je bilo teško i ta korona je prošla i život ide dalje. I siguran sam da život nikada ne može da stane. I ovaj rat u Ukrajini će sigurno da prođe. I sve ovo što se traži od nas, ovaj veliki pritisak koji trenutno Srbija ima, da se opredelimo za da li ćemo na istok, da li ćemo na zapad, i ovo će da prođe. Siguran sam da će Srbija, kao i sve ostalo što se zove život, da nastavi. To pitanje istoka ili zapada je aktivno 70 godina. I juče je nekom palo na pamet da ultimativno sada kažemo da li smo za istok ili smo za zapad. Ja nisam siguran da smo mi uopšte uslovljeni bilo kako da takav odgovor moramo da damo danas, da takav odgovor moramo da damo i u petak kad budemo glasali za vladu. Vreme je pred nama, vidjet ćemo šta će sve da se dešava i siguran sam da ćemo u skladu sa tim i da donosimo takve odluke. Ali ono što je mene juče iziritiralo je to je da sam u hodnicima čuo sledeću stvar od ljudi koji dugo rade u ovoj skupštinskoj zgradi. Kažu po kuloarima, kruže priče, ovu grupu plaćaju Nemci, ovu grupu plaćaju Amerikanci, ove vamo plaćaju Francuzi, ove plaćaju Englezi, opet neke tamo druge plaćaju Rusi.
Ja sam siguran i mogu da pričam u ime koalicije koji pripadam. I siguran sam i u ime one većine koje će da glasa ovu vladu. Mi, poslanici koje plaća srpski narod, nemamo nikakve sponzore sa strane. I zato ćemo u petak da glasamo za vladu, zato ćemo u petak da glasamo za one kojima je narod dao najveće poverenje, da formiraju vladu. Da li će vlada da ima 25 resora, da li će da ima 20 resora? To je stvarno tehničko pitanje i siguran sam da je to najmanje bitno. Vi možete da imate, kaže neko, bit će skupa zato što umesto 20 ima 25 resora. Pa znate šta, vi možete da imate 15 resora, ali imate 200 sekretara. I da ta vlada bude manje funkcionalna i da bude skuplja od vlade od 25 resora. Tako da mislim da oni koji trebaju da formiraju vladu imaju to ovlašćenje, imaju tu odgovornost i mi u to ne trebamo da se mešamo. Šta nama treba da bude bitno? Da vidimo da bar posle prvih 100 dana ovde sednemo, da čujemo izveštaj vlade o periodu koji je iza nje, posle 100 dana da dobijemo jedan takav izveštaj i da onda kažemo da li je nešto dobro ili je nešto loše. Juče isto stvar koja me je pogodila, ne znam zašto se to potenciralo, kaže neko, znate šta, od uslova formiranja ove vlade je vrlo bitno da li ćemo mi da priznamo Kosovo. Pa ovde je više puta jasno rečeno da niko neće da prizna nezavisno Kosovo. Mi smo svi koji smo prisutni u ovoj sali polagali zakletvu i ta zakletva podrazumeva da nećemo da priznamo nezavisno Kosovo. Ista vlada o kojoj pričamo polaže zakletvu i u tekstu te zakletve isto piše da nećemo da priznamo Kosovo. Prema tome, za jeftine političke poene ima vremena, znači ova vlada će da traje naredne 3 godine i više od 3 godine, a ono što je bitno, a to je da sve one funkcije koje su obavljali čelni ljudi i koje će da obavljaju čelni ljudi i dalje moraju da ostanu stabilne. Spoljna politika će da bude dominantna u narednom periodu, privredu moramo da čuvamo, kao i sve ostale resore. I zato još jedan put pozivam sve prisutne, nemojte da otežavamo vladi, vlada je naša. Vlada pripada i opoziciji, pripada i vlasti. Da li će da radi dobro ili loše, pokazat će vreme. Hvala vam. Zahvaljujem narodnom poslaniku. Sledeći po prijavi za reč je Borislav Novaković. Izvolite. Poštovana potpredsednice, poštovane koleginice i kolege, moram priznati da me ugao i način razmatranja tokom jučerašnjeg dana iznenadio kada je u pitanju Skupština, zato što sam nailazio na termine koji ne postoje ni u sociologiji ni u politikologiji. Nisam video nigde da se vlade dele na male i velike. Vlada ili je funkcionalna ili je nefunkcionalna. Možete imati malu vladu koja je neracionalna i neefikasna i relativno velike vlade po broju resora koja je i racionalna i efikasna. Dakle, funkcionalna je ona vlada koja odgovara izazovu trenutka. Funkcionalna je ona vlada koja odgovara potrebama naroda. Funkcionalna je ona vlada koja svojim institucionalnim kapacitetom, svojim kompetencijama, ali i ljudima koji sede u toj vladi, odgovara onome što su ključni problemi i potrebe jednog naroda. Mi o tome nismo pričali. Ovde se priča o geopolitici. Geopolitikom sem određenog kruga zaista kompetentnih ljudi. U Srbiji se bave ljudi koji stoje pred prodavnicom i piju ciglarsko pivo i raspravljaju da li je jača Rusija ili Amerika. Ali to narod ne interesuje. Moje iskustvo pripremajući se za ovu sednicu, a pripremao sam se u kampanji Door to Door, razgovarajući sa mojim Novosađanima je da ljude interesuju dve stvari u ovom trenutku. Prvo je ekonomska stabilnost. U ovom trenutku imamo inflaciju. Moram da budem potpuno pošten, ta inflacija je uvezena sa strane. Nije toliko produkovana iznutra, nego je to sticaj evropskih okolnosti i svega onoga što nam se događa. Takođe, ono što je briga običnog čoveka je da li će ostati bez posla, da li će prehraniti porodicu, da li će sastaviti kraj sa krajem, da li ima od prvog do prvog. To ljude interesuje. Ne interesuje ih geopolitika, ne interesuje ih velike teme, interesuje ih njihov život. Da li ova vlada ide u susret tome? Imam utisak da se ova vlada pravi rutinski, kao da je najbolje vreme. A ovo je krizno vreme. Krizno vreme traži krizni menadžment. Ja ne vidim u postavci vlade, u načinu na koji su opredeljena ministarstva, ništa što bi ukazivalo na to
da živimo u jednom dramatičnom trenutku, a da će vreme koje dolazi i meseci koji slede, ne godine, ovu situaciju učiniti još dramatičnijom. Na dramatične okolnosti se reaguje drugačije. Zaočekivati je da ćemo imati ekonomske probleme, zaočekivati je da će inflacija biti veća, zaočekivati je da je kriza koja nas je trenutno okrznula, da će u jednom trenutku da nas udari i ostavi katastrofalne posledice, pre svega na privredu. Jako je mnogo ljudi koji će otići na ulicu, jako je mnogo ljudi koji neće imati mogućnosti da na pristojan način prehrane i organizuju ekonomski život svoje porodice. Da li mislimo o tome? Nemam utisak. Ono što osjećam takođe i ono što je bila preporuka ljudi je da se više razgovara. Mi imamo Ministarstvo za društveni dijalog, ali Ministarstvo za društveni dijalog je zapravo bilo Ministarstvo za društveni monolog. Nijedna ključna tema u ovom društvu nije otvorena na ozbiljan način. Imali smo provalu nasilja iz grada iz kog dolazim. I u julu kada je usvajan generalni urbanistički plan i juče kada su hapšeni, privođeni ljudi na Šodrošu. Dakle, ili ćemo imati političku kulturu koja podrazumeva da raspravljamo u institucijama na civilizovan, pristojan i uljuđen način, ili ćemo, izbjegavajući određene teme, proizvesti emociju koja ljude vodi na ulicu. Ja mislim da država počiva na zakonima i institucijama. Ja mislim da je ideja države stabilnost poretka, a stabilnost poretka podrazumeva da se o temama razgovara na civilizovan i pristojan način i da hapšenje, privođenje i brutalna sila ne bude način na koji se postupa, a to se dogodilo u Novom Sadu, to se dogodilo na Šodrošu, to se dogodilo kada je usvajan generalni urbanistički plan i to je potpuno nedopustivo. Zato vas pozivam da u duhu koji podrazumeva pažljivo osluškivanje onoga što narod očekuje od nas, i kada je ova vlada i kada je u pitanju zakonodavna aktivnost ove skupštine, postupamo u mesecima koji slede i u vremenu koje dolazi. Hvala vam na pažnji sa kojom ste me slušali. Po poslovniku, izvolite. Hvala vam, predsedavajuća. Povređen je član 106. Govornik može da govori samo o tački dnevnog reda o kojoj se vodi pretres. Ja verujem da prethodni govornik, pošto juče nije bio na sednici, ne zna šta je tačka dnevnog reda, ali nije ni čudo, pošto smo navikli da kad su zasedanje Narodne skupštine, on bude na drugim mestima, kao kad je usvojen zakon o radu 2001. Pa nije bio tu nego u Solunu i zato ga i zovu Solunac, ne po proboju Solunskog fronta. A što se tiče Šodroša i odbrane, nije spomenuo da su juče ti huligani i branitelji životne sredine napali novinarku i nisu osudili napad na novinarku Novosadske televizije Emiliju Marić. I ja znam da je prethodni govornik opsednut likom i delom Miloša Vučevića, ali nije ni čudo, zato što za razliku od njega koga pamte po raznim aferama Miloša Vučevića, Novosađani pamte po tome što je tri puta biran za gradonačelnika grada Novog Sada, a ne po aferama, borovici, raznim milionima i po tome što ste izbegli krivičnu odgovornost jer ste se sami prijavili prekršajnom sudu. Hvala vam. Izvolite. Član 107 je povređen, dakle, govornik sa sednici Narodne skupštine je dužan da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine, u ovom slučaju ono je drastično narušeno, ali ja iz razumljivih razloga ne bih polemisao onome što ne zaslužuje polemiku. Izvinite, narodni poslaniče, na koji način je dostojanstvo Narodne skupštine? Izvinite, narodni poslaniče, izvinite, gospodine narodni poslaniče, gospodine Novakoviću, mikrofon vam nije uključen. Samo mi kažete po kom osnovu je narušen ugled i dostojanstvo Narodne skupštine. Molim vas, obrazložite svoju povredu poslovnika. Upravo pokušavam, vi mi ne dozvoljavate. Ja sam vam dozvolila, dakle, ali vi ste prešli odmah na nešto što, dakle, bi moglo da ukazuje na repliku. Dakle, dostojanstvo je narušeno jer se poslanica nije striktno držala onoga što je tačka dnevnog reda, ulazila je u jednu ličnu polemiku i ulazila i izlagala onu vrstu argumentacije. Vi ste sada rekli da je povređen član 107, a ukazujete i govorite o članu 106, pa vas molim da se odlučite.
Da li je 106, nemate pravo, jer je prethodni govornik, narodni poslanik, ukazao na 106. Ne govorimo 106. I dalje niste u stanju da razlučite povredu poslovnika i poslovnik morate, zaista radi efikasnosti i svoje poslaničke grupe, malo bolje da proučite. Sledeći po prijavi za reč, Aleksandar Marković. Zahvaljujem, uvažena gospođo Božić. Pa kada prethodni govornik pominje nasilje u Novom Sadu, mene to asocira i odmah se setim nasilja u Novom Sadu, u kome je vinovnik upravo bio prethodni govornik. A moja uvažena koleginica Biljana Pantić-Pilja je rekla po kakvom je nadimku poznat prethodni govornik, a u pitanju je nasilje iz 2018. godine, kada je napadao policajce na dužnosti, kada je udarao ljude, a zbog čega je i hapšen, a zbog čega je i osuđen. I to pravosnažno. Ako se ne varam, na 6 meseci zatvora. Dakle, imamo posla sa čovekom koji je pravosnažno osuđen za nasilje u Novom Sadu i on danas nama spočitava i drži neke moralne lekcije. Znate, meni prethodni govornik nikada nije bio naročito interesantan, ali obično Google pretragom sam naišao na mnoštvo materijala, istine radi, uglavnom su u pitanju malverzacije razne, zbog kojih je i odgovarao krivično, a i moja uvažena koleginica Pilja je malo pre rekla i po čemu je najpoznatija, to je čuvena afera, afera po kojoj je dobio i nadimak Bora Solunac, ako je neko mislio da taj nadimak nosi zbog toga što mu je možda deda učesnik Solusnog fronta, nije, već po tome što se u vreme kada je njegova stranka, tadašnja stranka, dakle ne ova u kojoj je danas, nego tadašnja stranka vladala Srbijom, to je bilo vreme kada se u Narodnoj skupštini, kada je vladajuća većina glasala iz Bodruma, iz Soluna i tako dalje. Naravno, tu ima i čitav niz malverzacija, ali ne bih želao da trošim sve vreme poslaničke grupe na Boru Solunca, pa ću da pređem na ono što je tema dnevnog reda, a to je predlog izmena i dopuna zakona o ministarstvima. Dakle, na ovoj sednici, kako smo i čuli i kako smo i rekli, započinjamo taj, da kažem, prvi korak u procesu izbora nove vlade Srbije, raspravom o predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o ministarstvima, koji je podnela grupa od 148 narodnih poslanika. I odmah na početku, gospođo Božić, želim da istaknem da snažno podržavam ove izmene, zato što smatram da su one osnovni preduslov da dobijemo efikasnu vladu, energičnu vladu, vladu koja će moći da se suoči sa svim izazovima, pretnjama, rizicima, pogotovo u ova teška vremena koja su pred nama, i vladu koja će svuda i na svakom mestu da vodi računa prvenstveno o interesima svojih građana i svoje države. Dakle, jako je važno da naglasim da će buduća vlada Srbije predstavljati kontinuitet reformskog napretka Srbije, a čiji je pokretač nekadašnji predsednik vlade, a danas predsednik države, Aleksandar Vučić. Kada kažem kontinuitet, tu mislim na kontinuitet, da kažem, u svim onim segmentima, kao i u ciljevima koje smo postavili kao osnov rada te buduće vlade, dakle, i kada je reč o nastavku ekonomskog rasta Srbije i podizanju životnog standarda građana, i kada je reč o nastavku krupnih infrastrukturnih projekata, ali isto tako i kada je reč o borbi za očuvanje srpskih nacionalnih interesa, pogotovo mislim i pre svega mislim na opstanak i očuvanje srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. I kada je reč o političkoj stabilnosti Srbije i regiona, kao preduslovu za ekonomski rast i razvoj. I kada je reč o borbi protiv korupcije i kriminala, i u svim onim segmentima, kao i u brojnim drugim segmentima, mi smo ostvarili i ostvarujemo rezultate i ti rezultati se vide. Ti rezultati se vide na svakom koraku i to više niko ni ne pokušava da ospori. Kada kažem niko, mislim niko ozbiljan. Ne mislim na razne politikante i diletante. Dakle, iz godine u godinu jačamo privrednu aktivnost u Srbiji, stvaramo bolji investicioni ambijent, beležimo veći priliv stranih direktnih investicija, što opet dovodi do povećanja broja novih radnih mesta, što opet dovodi do podizanja životnog standarda građana, i Srbija je danas apsolutni lider
u regionu. I kao što rekoh malo pre, to više niko ni u svetu ni ovde ne pokušava da ospori. I ono što je jako važno, osim što smo postali lider u regionu, postali smo neko u koga svi Srbi gledaju. Svi Srbi, ma gde god oni živeli, gledaju kao nekoga na koga mogu da se oslone, kao nekoga na čiju pomoć uvek i na svakom mestu mogu da računaju. Ono što želim da naglasim je bezbednosni i odbrambeni sistem, koji je na veoma visokom nivou, čak svetlosnim godinama daleko od onog perioda kada su neki, a neki od njih su malo prigovorili, uništavali, devastirali naš odbrambeni sistem, devastirali naše odbrambene sposobnosti, razarali našu vojsku, topili opremu, oružje i sve ostalo, rasprodavali u staro gvožđe, a sve to sa rečenicom, a šta će nam vojska? Ne treba nam vojska. E pa za razliku od njih, mi dobro znamo šta će nam vojska. Mi dobro znamo koliko je važno imati snažnu vojsku. Mi dobro znamo koliko je važno ulagati u modernu i efikasnu vojsku i to kao faktor mira i stabilnosti. Baš zato što nećemo nove ratove, baš zato što ne želimo nikakve nove sukobe. E baš zato hoćemo da uložemo u našu vojsku, da sačuvamo mir i stabilnost i u Srbiji, ali i u regionu. I uprkos svemu ovome što sam rekao, mi znamo da ni jednog sekunda ne smemo da se opuštamo. Ne želimo da se opuštamo jer mi znamo da nije dovoljno da kažemo e, bolji smo od ovih štetočina koji su pustošili Srbiju godinama. Pa naravno smo bolji, pa to svi vide, pa to svi znaju. Dakle, naravno da smo bolji i to rezultati pokazuju, ali naravno da to nije dovoljno i zato svaki put prilikom izbora nove vlade podižemo tu lestvicu sve više i više, ubeđeni da možemo još bolje i da od Srbije pravimo uspešnu, modernu, pristojnu i uređenu zemlju. Zahvaljujem. Zahvaljujem se narodnom poslaniku Markoviću. Povreda poslanika Miroslav Aleksić. Prijavite se još jednom. Izvucite karticu, molim vas, pa još jednom pritisnite taster. Izvolite. Zahvaljujem, poštovana potpredsednice. Javio sam se još malo čas za povredu poslovnika i da ukažem na član 103, a tiče se ukazivanja na povredu poslovnika koju je zloupotrebila govornica Pilja i pritom je replicirala gospodinu Novakoviću za istu stvar. Vi vrlo često i vaš prethodnik Orlić prekidate poslanike opozicije ako u bilo kom momentu prilikom ukazivanja na povredu poslovnika bilo šta kažu što vi smatrate da nije u skladu sa upravo članom 103. Dakle, ja bih vas zamolio da se pridržavamo istih aršina ako je povreda poslovnika ukazivanje na povredu određenog člana, da to važi i za vlast kao što tražite i da opozicije. Gotovo da ne postoji ni jedan poslanik opozicije koga niste prekinuli dok ukazuje na povredu poslovnika, što nije slučaj sa poslanicima vlasti koji naravno mogu najnormalnije da repliciraju kada ukažu na povredu poslovnika. I takođe, ovo iznošenje ličnih podataka koje je eto, jedini način odbrane ovih dana, ja bih vas zamolio, gospođo Božić, ukoliko imate mogućnosti i kontakte da zamolite predstavnike BIA da u budući ne iznose i ne daju poslanicima vlasti lične podatke o opozicionim poslanicima koje bi oni kasnije... Gospodine Aleksiću, vi upravo zloupotrebljavate povredu poslanika time što replicirate i što iznosite nekakve kvalifikacije koje nisu opravdane, te ja vas molim u budućnosti da se pridržavate poslanika o radu. Nikome nisam oduzela vreme, tako da što se tiče člana 103 koji napominjete, stav 8, mislim da smo zaista i kolega Orlić i ja bili savršeno korektni u tom smislu. Replika, gospodin Borislav Novaković, izvolite. Dakle, spomenuo je činjenicu da je nakon jednog incidenta u Vrbasu došlo do sudskog procesa. Želim da kažem da sam izuzetno ponosan što sam u tom trenutku stajao na strani pravde. U tom trenutku
opštinska uprava je na jedan potpuno bespravan način pokušavala da ukloni jedan objekat i ja sam tada kao narodni poslanik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine na poziv građana bio u Vrbasu i suprotstavio se nezakonitim postupcima, nažalost, države, što će kasnije Upravni sud i potvrditi presudom kojom daje za pravo vlasniku tog objekta koji su pokušavali da uklone. Dakle, ponosan sam na tu činjenicu, a vi tretirajte kako želite epilog sudskog procesa u tom slučaju. Hvala. Aleksandar Marković, replika. Gospodin Aleksandar Marković, izvolite, replika. Radi građana i radi istine, dakle, da neko ne stekne utisak da je u pitanju o nekakvom Robin Hoodu koji se zalagao za nekakve građane ili tako nešto, dakle, u pitanju je nije nekakav Robin Hood. U pitanju je tuča u kafani. U kafani se potuko, dakle. A, sudski, i to sa policijom, koji su bili na dužnosti, dakle. A sudski organi su rekli svoje, on je pravosnažno osuđen, gospođo Božić, pravosnažno, dakle, osuđen za ono što je radio. Međutim, da nije reč ni o kakvom Robin Hoodu, pokazuju i njegova ranija dela. Dakle, nije ovo usamljen slučaj. Ima tih dela, ili što kaže gospodin Rističević, nedela koliko želite. Bora Solunac, sad ja čitam jedan novinski tekst, dakle, opet kažem, običnom Google-u pretragom, izađe vam gomila vaših nepodopština. Kaže, Bora Solunac je uhapšen septembra 2013. godine zajedno sa vlasnikom industrije mesa Petrom Matijevićem i to zbog mahinacija sa građevinskim zemljištem na kojem je izgrađen hotel Holiday Inn u Novom Sadu. Optužen je da je oštetio budžet Novog Sada za 1,3 miliona evra. Tada je 2 meseca proveo u pritvoru da bi ponovo bio uhapšen novembra 2014. godine. Tada je optužen da je kao direktor Zavoda za izgradnju grada zloupotrebio službeni položaj i omogućio vlasniku firme Borovica Transport Dušanu Borovici da pribavi 4 miliona evra, oštetivši time budžet Novog Sada. Viši sud u Beogradu osudio ga je u januaru 2017. godine na 3 godine i 6 meseci zatvora zbog malverzacija prilikom izgradnje Bulevara Evropa. Dakle, sada ne pričamo o onoj malopređašnoj presudi, sada pričamo o jednoj potpuno novoj presudi. Dakle, evo s kakvima mi imamo posla. Dakle, zahvaljujem. Ako se slažete da zaključimo krug replika sada i da pređemo na sledećeg govornika, gospodin Vladimir Obradović. Dame i gospodo narodni poslanici, uvažena predsedavajuća, lepo je što ste se setili da ova skupština treba da ima redovno zasedanje i lepo je što ste se setili da negde 2,5 meseca od konstituisanja Srbija treba da ima vladu. Tačno 2,5 meseca je bilo potrebno da građani znaju šta je pred nama. Dakle, to je dokument od 9 strana koji predstavlja predlog izmena i dopuna zakona. Dakle, 2,5 meseca je bilo potrebno da se tih 9 strana sastavi. S druge strane, šteta je što je ovo najglomaznija vlada koju formiramo i to naročito što to dolazi u vremenu krize, u vremenu kada svi apeluju na štednju, vi predlažete vladu koja je bezmalo 20% veća, odnosno brojnija u odnosu na prethodnu. Efikasnost se ne može postići povećanjem broja ljudi u vladi, već boljom organizacijom rada i boljom organizacijom resora. Ovim trendom kako ste krenuli, ubrzo ćete imati više članova vlade nego narodnih poslanika, što možda za neke od stranaka manjih koji čine vladajuću koaliciju već slučaj da će imati više ministara i državnih sekretara nego što imaju poslanika u ovom domu. To svakako nije dobar put, ali se vidi da je se razmišljalo o tome da se namire partijski interesi, da se odužimo saborcima, dakle, koji su bili, borili se za to i da se, dakle, oni nameste na određene pozicije, ne vodeći računa o troškovima koji padaju na teret građana. Iako ste ovde naveli da nema dodatnih troškova, ti ljudi će morati od nekuda da primaju plate, da imaju neke kabinete, pomoćno osoblje, činovnike za javne nabavke, limuzine, vozače i tako dalje. To sve neko treba da plati, gospodo.
Moram da pohvalim iskreno to što je u ovom predlogu odvojena nauka od prosvete. Mislim da je to dobar iskorak, mislim da je to dobro. Nauka se dugi niz godina utapala u jedno veliko konglomerat ministarstvo sa prosvetom i mislim da je to dobar korak i nemam problem s tim da to pohvalim. Bilo bi bolje da je i visoko obrazovanje u tom delu, ali o tome ću govoriti kroz amandmane. Predvideli ste i ministarstvo za javna ulaganja. Ja kao neko ko se time bavi smatram da je dobro da se posveti pažnja boljem upravljanju projektima, boljem planiranju kontroli realizaciji utroška novca građana, ali se bojim da ovo nije najbolje rešenje, jer imate izrazito preplitanje nadležnosti između ovog predloženog ministarstva, između ministarstva finansija koji ima sektor za kapitalne projekte, između ministarstva nadležnog za poslove građevine, infrastrukture i tako dalje. Bojim se da ćemo imati rasuto to svuda pomalo i da opet nećemo imati centralizovan sistem, centralizovanu metodologiju kako se projekti prate u ovoj zemlji i opet ćemo dolaziti do kašnjenja, probijanja rokova, većih budžeta i tako dalje. Privredu ste iscepkali na nekoliko resora, dakle, nema razloga da se iz privrede izvuku trgovina, turizam, to su sve grane privrede i to treba da bude jedno ministarstvo, dok s druge strane, recimo, zaštiti potrošača niste posvetili dužnu pažnju, to su svega dve reči u ovom zakonu, dok je zaštita potrošača jako bitna i ona štiti interese građana od trgovaca, velikih trgovinskih lanaca. Dakle, ovim opredeljenjem vi pokazujete da vam zaštita potrošača, odnosno građana, nije prioritet. Takođe, smatramo da mladi treba da dobiju poseban resor. Dakle, mladi su jako bitni u svakom društvu, a naročito i ovom našem. Spajanje sa trgovinom nema, sa turizmom nema mnogo smisla, izuzev što mladi, dakle, odlaze vizerom iz ove zemlje, ne vidim drugu spojnicu. Mislim da treba to ministarstvo odvojiti, posvetiti se brizi o mladima, sprečiti njihov odlazak iz zemlje i preduzeti sve druge mere da oni ovde što bolje žive. I za kraj, pošto smo to čuli juče od predlagača, zamolio bih da nam se dostavi plan Srbija 2025, pošto je zvanično obrazloženo da je ova izmena zakona o ministarstvima u funkciji toga da se realizuje plan Srbija 2025. Evo, 25. godina iza ćoška, mi taj plan nismo videli, pa bih molio predlagača da nam do dana za glasanje dostavi taj plan kako bismo znali da se odredimo. Hvala. Milenko Jovanov. Najpre, hvala vam na korektnoj diskusiji i na tome što ste govorili o tački dnevnog reda. Vi ste izneli vaše viđenje kako biste vi možda da ste u prilici organizovali ministarstva. Neke stvari vidite na način od kome se da diskutovati, neke stvari prosto niste u pravu. Ako kažete ministarstvo privrede, pa mogli bismo da imamo samo jedno ministarstvo onda, koje bi obuhvatalo sve privredne grane, i poljoprivredu, i šumarstvo, i vodoprivredu, i trgovinu, i turizam, i bukvalno sve. Ali biste onda u toj situaciji imali ministra koji ne zna gde će pre i pitanje je da li bi mogao da koordinira sve te resore, čak i da imate onu varijantu o kojoj smo govorili juče, da imate više državnih sekretara koji će svaki faktički imati ovlašćenje kao da je ministar za resor koji dobije po vertikali. U tom kontekstu je to pitanje organizacije opet stvar onoga ko vladu pravi i onoga ko ima uvid u to kako će i na koji način najbolje zadovoljiti potrebe države Srbije i građana Republike Srbije kada je u pitanju situacija u kojoj se nalazim i okolnosti u kojima će ova vlada funkcionisati. Sa druge strane, pitanje koje se često postavlja, pitanje odlaska mladih, pa ne odlaze samo mladi, nažalost, i ja mislim da konačno to demistifikujemo više tu priču. Dakle, ne odlaze samo mladi, odlaze i srednje generacije, odlaze i stari, ali ne odlaze samo iz Srbije. Odlaze iz Hrvatske, koja je članica Evropske unije. Dakle, imate situaciju da su čitavi delovi Hrvatske potpuno prazni. Kad prođete autoputem noću, mi smo išli na neki skup u Banja Luku kao delegacija Skupštine Vojvodine pre neku godinu. To je mrak kad pogledate autoputa, nema svetala u kućama, nema nikoga faktički. Ili je ovako mali broj ljudi, ajde, nema nikoga, nije tačna konstatacija da nema nikoga. I postavlja se pitanje gde ti mladi odlaze, gde ti ljudi odlaze.
odlaze na radna mesta koje se otvaraju u nekim drugim državama. Kako se otvaraju ta radna mesta? Između ostalog demografijom u tim drugim državama, ali i odlaskom ljudi iz tih država. Kvalitetni lekari, visoko kvalitetni lekari, recimo iz Nemačke, odlaze u Dubaji, odlaze u Kinu, odlaze u Sjedinjene Države, odlaze tamo gde mogu da dobiju veće dnevnice nego što su u njihovim zemljama. Ne mislim da postoji čarobni štapić i to prosto, zato volim da pričamo o tome, jer iskreno rečeno vi možete da dobijete neki politički poen na toj temi, ali sutra da se promeni vlast, ne postoji način da se to čarobnim štapićem zaustavi. Iz prostog razloga što vi danas imate potpuno suprotnu situaciju u odnosu na pre 10 godina, a da ne pričamo recimo periodu od pre 50 ili 100 godina, kada je ogroman broj ljudi faktički ceo svoj život provodio u mestu u kome je rođen. Da ode do nekog većeg mesta par puta u životu i tomu, na to se sve svodilo. Govorim recimo o početku 20. veka ili do sredine 20. veka. Tako se živelo. Vi danas, evo sada, telefonom uzmete i ukucate kamera u Londonu live, kamera u Njujorku live i gledate šta se tamo dešava. Vi ne možete da sprečite protok ljudi na način na koji je i da ih na neki način zadržite u odnosu na ono što je u odnosu na način na koji je to nekada bilo. Što se tiče načina da se to reši, to je podizanje standarda i to je ono što radimo i što se trudimo da postignemo i to je ono što je i predsednik Republike dobio kao nekakvu informaciju od predstavnika, čini mi se, Estonije ili tako neke zemlje, da kada dođete do određenog nivoa zarada, prosečnih zarada, recimo preko 1000-1200 evra, da onda počinje povratak ljudi i tako dalje. Mi mislimo da ćemo upravo planom 2025, i time ću zaključiti odgovor, da ćemo tim planom, realizacijom tog plana, postići prosečnu zaradu u Srbiji od 900 evra i da će to biti jedan korak ka zadržavanju ljudi da ostanu u Srbiji, jer kad pogledate neke druge stvari, neke druge parametre, troškove života i tako dalje, mislimo da će u Srbiji biti još bolje mesto za život. I najzad što se tiče programa 2025, on je predstavljen i on se nalazi, čini mi se, ako ne na sajtu vlade, možete ga naći na sajtu predsednika Srbije. Na sajtu predsednika Srbije, dakle, on je predstavljen tamo, pronaći ćete ga tamo i on je krajem 2019. usvojen, dakle, i vlada ciljeve koje je tamo definisala i u prošlom mandatu i u ovom mandatu mi očekujemo, u prošlom su svedočili, u ovom očekujemo da će realizovati, jer to jeste menjanje Srbije iz osnova, dakle, to jeste promena i što se tiče infrastrukture i što se tiče svih drugih uslova života. Još jednom hvala na korektnoj diskusiji. Vidim da su u sistemu, po kom osnovu samo mi kažete? Nemate osnovu za repliku, niste spomenuti. Pa, da li je pogrešno ili nije, sledeći put budite, molim vas, samo prilično jasni. Po kom osnovu kažete? 104 stav 1, koji ste sada izignorisali. Jesam dobila reč? Jeste, dobili ste reč. E, gospođo potpredsednice, prekršili ste upravo član 104 stav 1 i niste mom kolegi narodnom poslaniku Vladimiru Obradoviću dozvolili da odgovori na pogrešno tumačenje onoga što je izneo, a replicirao mu je Milenko Jovanov, šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke. Dakle, nije gospodin Obradović govorio o odlasku ljudi iz Hrvatske, nego o odlasku ljudi iz Srbije. Zašto mu niste dozvolili da se osvrne na ono što je pogrešno protumačeno? Govorio je o tome da u Srbiji imamo desetine hiljada ljudi godišnje koji napuštaju ovu zemlju, pa i sam gospodin Jovanov je priznao... Gospođo Tepić, vi upravo zloupotrebljavate poslovnik. Ja sam mogla da... Ja sam mogla da oduzmem vreme po članu 103, nisam to učinila, stav 8, član 103, ja vas molim da vi sada ne replicirate po osnovu poslovnika i molim vas da nastavimo dalje diskusiju. Jesam zato što ste počeli da replicirate, odnosno da zloupotrebljavate povredu poslovnika. Sledeći po prijavi za reč je gospodin Veroljub Arsić, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, mogu da kažem da sam više očekivao od svojih diskutanata, od diskutanata pripadnika bivšeg režima. Recimo, u svojoj političkoj impotentnosti prva zamjerka je kada je zakon dat u proceduru. Jedan zalutali poslanik, inače predsjednik jedne nekada velike stranke, ne zna
da za vreme vlasti njegove stranke predsednik Skupštine je utvrđivao dnevni red za zakone koji nisu bili u skupštinskoj proceduri. Pitamo gde su? Na putu. A ih stavljamo ih na dnevni red. E tako je bilo za vreme vaše vlasti. Broj ministarstava, nadležnosti, jesu više tehnička stvar. Kako budući mandatar vidi raspored nadležnosti u okviru vlade koju će da vodi. Ništa drugo. Ono što je mnogo važnije jesu rezultati vlasti. A da bi mogli da utvrdimo kakvi su rezultati vlasti, moramo sa nečim da ih merimo. Pa recimo, bivša vlast i bivši režim za 4 godine uspeli su da naprave 2 mosta i nekih 20 kilometara autoputa između Beograda i Novog Sada. To je koštalo oko 1 milijardu evra. Oko 1 milijardu evra, 600 miliona evra je koštao most na Adi za vreme vlasti bivšeg gradonačelnika Dragana Đilasa. Oko 200 miliona evra most kod Beške, i to pola, pošto je pola napravljeno za vreme Jugoslavije, i tih 30 km autoputa. E sad, kako to izgleda sa vladama koje su započete da reformišu i reindustrializuju Srbiju? Prva vlada Aleksandra Vučića, zatim druga. Znači, utvrdili smo 2 mosta, jedan 600, jedan 200 miliona i 30 km puta. 1 milijardu evra. Ovako, Moravski koridor ima 88 mostova i nadvožnjaka, 29 podvožnjaka, 11 tunela, 118 km i košta 900 miliona evra. Pazite, manje košta nego 2 mosta i 30 km puta. A da ne pričamo o razlici u cenama koje su bile 9., 10., 11., 19. i 20. Pa odakle tolika razlika? Pa kralo se za vreme bivše vlasti. Evo ovako, koridor 10, južni krak, 30 mostova, 2 tunela, 26,3 km, 400 miliona evra. Tunel Manojle ima istu dužinu kao most na Adi. I sad još 29 mostova i još jednim tunelom i 26 km puta košta manje nego most na Adi. Pa očigledno je da se kralo kada je bio u pitanju most na Adi. Idemo dalje. Istočni krak koridora, 87 mostova, 86,8 km, 500 miliona evra. Za celih 100 miliona evra jeftinije nego most na Adi. Smisao javnih radova jeste da država dođe do neke imovine, a realan sektor da dobije neka sredstva. Jer je realan sektor taj koji pokreće državu. Za vreme bivše vlasti nije se uvećavala državna imovina, nego njihova privatna. I sada u naletu naknadne pameti nama pričaju kako se danas lošije živi nego kad su oni vladali. E sada da vidimo kako to izgleda. 2008. godine, početak apsolutne dominacije jedne političke stranke. Bilo je zaposleno 2 miliona 821 hiljada. 2012. godine, kraj dominacije, 2 miliona 228 hiljada. 593 hiljade ljudi je izgubilo posao. Odakle vama ta naknadna pamet? Odakle vam moral? Odakle vam hrabrost? Jedino da ste toliko pokvareni da imate pravo o ovome da govorite. 2020. godine zaposleno 2 miliona 894 hiljade.
To su naši rezultati. Rezultati Aleksandra Vučića, Srpske napredne stranke, vlada koje je on vodio, vlade koja je nastavila kontinuitet sadašnji mandatar gospođa Ana Brnabić. Hoćemo dalje da pričamo o vašim i našim rezultatima? Nema problema. Hoćemo o minimalnim zaradama? Hoćemo o kursu evra? Evo 5. avgusta 2008. godine 78,80 je bio evro. U baš taj datum se uzeo. 5. avgusta 2012. evro je bio 119,80. Svaki građanin Srbije, svaki privrednik subjekat u Srbiji izgubio je za vreme vaše vlasti polovinu svoje vrednosti. Koliko je danas evro? 117. Hoćete kažete bila kriza? A šta je sad ovo? Možemo dalje da pričamo. Hoćemo direktnim investicijama. Evo, hvalite se kako ste uspešni. 2009. godine 2 milijarde 99 miliona. A šta je ta investicija? Ajde, recite mi. Prodaja NIS. Prodali ste NIS. To vam je investicija. Prodaj imovine. I sad nas pitate, vi koji ste prodali NIS, koliko košta gorivo u Srbiji? Pa nije više državni. Ne možemo ništa mi da utičemo na to. Ako nemaju povoljne uslove, zatvorit će fabriku. Šta ćemo da radimo? Vi ste prodali. Recimo, 2011. Evo, kažete, to je godina kad smo imali najveće investicije. 3 milijarde 544 miliona. Što ne budete iskreni? Što ne kažete da je više od polovine tog iznosa prodaja Maxija Delezu? Vama su ljudi direktne strane investicije prodaje imovine. I to u ovom slučaju čak nije ni državne. Jer ste već dali Miškoviću Maxi. I novac nije završio u Srbiji, nego završio na Kipru. Ali to su vama investicije. Dok recimo 2021. za vreme naše vlasti, prave investicije su 3 milijarde i 600 miliona evra. Možemo i u 2020. Krizna godina, 3 milijarde i 14 miliona evra. Hoćemo uvozu, izvozu? Nema problema, evo. Izvoz, 2012. 8 milijardi 737 miliona. 2020. 17 milijardi. Ljudi, duplo, više nego duplo. Više nego duplo. Zato što nije bilo javnih radova koji će da pokreću realan sektor, nego ste javne radove pravili da biste krali i uvećavali svoju imovinu. I sad imate naknadnu pamet da nam govorite o tome kako narod lošije živi. Hoćemo o prosečnim zaradama. 34.000 za vreme vaše vlasti ili 71.000 koja je bila u decembru 2021. Više nego duplo. Hoćemo o bruto proizvodu. 33,4 ili 58 na kraju 2021. u milijardama evra. Morate da shvatite, narod interesuje kak kvalitet života. Narod se prema tome opredeljuje. Ne opredeljuje se prema kokoškama iz Morovića. Ne opredeljuje se prema tome šta priča Belivuk. Ne opredeljuje se ka tome šta je radio Dinkić. Nema ga više. Rezultati se računaju. Rezultati koji poboljšavaju kvalitet života građanima Srbije. I baš zato što će i naredna vlada koja je pokazala, koja vodi kontinuitet na osnovu prethodnih vlada, koje su pokazale i da su naše javne finansije u dobrom stanju i da je naša privreda prilično žilava, jer da vas podsjetim, imali smo 2020. godine ekonomsku krizu izazvanu pandemijom korone, koja je u odnosu na krizu 2008. godine, ta kriza iz 2008. godine bila je mala beba. Pa imamo krizu zbog
ekonomsku krizu zbog krizne situacije u Ukrajini. Opet je kriza iz 2008. koja je vama stalno bila izgovor za sve ove izgubljena radna mesta. Mala beba za ovu sadašnju krizu. Zato nas iz Srpske napredne stranke interesuju rezultati. Rezultati koje će ova vlada da ima. Šta ćemo da ostavimo našim građanima? Po tim rezultatima će da se pamti i ova i prethodnih nekoliko vlada. A vaše pamtiće se po tome koliko ste uvećali svoju imovinu, koliko je ostalo nezaposlenih, koliko ste fabrika zatvorili, koliko ste života upropastili i koliko ste zbog nemogućnosti opstanka upropastili građane koji su napustili Srbiju. Povreda Poslovnika, ko je bio prvi? Vi? Tatjana Manojlović, izvolite. Ukazujem na povredu Poslovnika po članu 104. Poslanik se uvredljivo odnosio prema opozicionim kolegama i vršeći kvalifikacije. Znači, Poslovnik, stav 104. Govoreći o nama kao o pokvarenima i neodgovornima, neko ko predstavlja one koji su 2012. dolazeći na vlast, prvo što su uradili, ukinuli Ministarstvo za Kosovo i Metohiju i svodeći ga na nivo kancelarije, a i sada kada predlažete 25 ministarstva, među njima nema Ministarstva za Kosovo i Metohiju, znajući da je to najveće otvoreno pitanje političko u Evropi i da je srpska zajednica na Kosovu i Metohiji najdiskriminisanija zajednica na Balkanu, a verovatno i na Evropi, koja živi u getoiziranim uslovima, a da je toliko novca baš posredstvom te kancelarije za Kosovo i Metohiju. Da li ste meni ukazali da treba da dobijete repliku da biste to rekli, ovo sad što govorite, ili da biste ga saopštili? Gospodin je rekao da smo neodgovorni, da smo pokvareni. Dobro, ja sam čuo od kolega koji su vodili računa o toku sednice dok nisam bio u sali, da je bilo reči o ljudima koji su bili neodgovorni, ali jeste se vi sami u tome prepoznali, to nisam razumeo. Da, zato sam se javila, zato što nije korektno da neko ko oličava, personifikuje takvu jednu vlast, da nas vređa i uvredljivo govori o poslanicima opozicije. Dobro. Verujem da ste saopštili to što ste želeli da kažete kao odgovor. Da li želite da se Skupština izjasni? Da. Da, izjasniće se. Isto po Poslovniku. Ne, izvinite, to niste vi. Izvinite, samo sekund. Izvolite. Sad radi. Da? Poštovane kolege, uvaženi predsedavajući, ukazujem na povredu Poslovnika član 106 stav 1. Prethodni govornik se kretao potpuno izvan teme. Slušali smo jedan dezorijentisan govor o ovoj i prethodnoj vlasti. Očigledno je vlast slatka, pa se o njoj lako priča. Ali nas ovde zanima rasprava o ministarstvima. Pa vas molim da se u danu za glasanje izjasnimo o povredi koja je učinjena ovom prilikom. Zahvaljujem se. Hvala vam. Izjasnićemo se, gospođo Tepić, pravo na repliku. Da, zahvaljujem pravo na repliku što ste mi dali u odnosu na prethodnog govornika Veroljuba Arsića. Ja potpuno razumem potrebu da neko kao što je gospodin Arsić, istaknuti nekada i visoki funkcioner Srpske radikalne stranke, želi i priželjkuje da građani Srbije zapate od kolektivne amnezije i da pomisle da je sve ovde počelo dolaskom Srpske napredne stranke na vlast, da smo pre toga živeli u Zemunicama, da ničega na svetu ovde nije bilo, a da pokušava da poništi tragične i fatalne rezultate upravljanja
njegove nekada Srpske napredne stranke zajedno sa Socijalističkom partijom Srbije 90. godina, koji su izolovali ovu zemlju, koji su ostavili ovu zemlju sa opljačkanim fondovima, koji su ostavili ovu zemlju sa zaradom od 40 maraka plate, a prva naredna demokratska vlast ju je već podigla na 400 evra plate, vratila staru deviznu štednju, oporavila i ekonomiju i vratila našu državu u svet. Nek se osvrne gospodin Arsić samo oko sebe, oko njega i dalje sede nekada najistaknutiji funkcioneri Srpske radikalne stranke. Evo ova koja dobacuje, gospođa Nataša Jovanović, Martinović takođe, dakle to je i dalje neko jezgro koje ne može da se otrgne od iskustava prošlosti. Da ne pričam. Trenutno niko ne govori. Da ne pričam. Samo vi. O ratnim godinama 90-ih, o posledicama toga, o pogrešnoj politici. Ja sam mislila da je promena mišljenja, pokušaj da se presvuku o delu Srpske napredne stranke, ipak neki, pa i politički pomak. Prema tome, sramota za ovu zemlju će ostati upisana upravljanjem Srpske radikalne stranke i neko kao što je Veroljub Arsić nama da spočitava šta smo uradili sa ovom državom. Mora da se i okrene iza sebe, enoga i gospodin Čade Žiza, koji je pravio specijalne sporazume sa Nemačkom oko odlaska naših zdravstvenih radnika. Ne mi, nego vi. I zato se iseljavaju. Hvala Sutra vam. Neće imati koji injekciju da nam daje. Hvala vam, Veroljub Arsić. Dame i gospodo narodni poslanici, moja uvažena koleginica ne zna da i mi dan danas vraćamo deviznu štednju. Nisu oni vratili ništa. Samo napravili mogućnost, emitovali obveznice koje sada dospevaju na naplatu. Kao što ju dospevaju oni krediti po 7, 8 i 10%. Čistačica u Beču mogla da podigne bolji kredit nego Republika Srbija. Takva vam je bila Srbija za vreme njihove vlasti. Kaže mi da ja krijem da sam iz Srpske radikalne stranke bio. Ne krijem uopšte. Evo, ne krijem. Čak što više, ponosim se. Ponosim se. Nismo vam dali tada da do kraja devastirate Srbiju. Da je do kraja uništite. Niste mogli. Tako da ne vidim. Ja, meni nije problem moja politička prošlost. Kao što i razumem da čovek evoluira, smatra da može nešto bolje da se uradi, osnuje novu stranku, kao što smo osnovali Srpsku naprednu stranku, pokazalo se da je to dobro, na prvim izborima vas oduvala, a na svakim sledećim bili ste još dalje od vlasti. Samo mene interesuje, a koliko koleginica koja to meni prebacuje ima političkih stranaka? Sedam. Svako jutro se budilo sa novom članskom kartom. Evo, samo u mandatu od 2016. do 2020. Bila je kod Čanka, pa je bila kod Jeremića, pa je bila kod Jankovića, pa kod Đilas. Otkud znam više? Kod Čede, ne znam. Zaista ne znam. Ali jako zanimljiva politička biografija. Ja to vama ne prebacujem. To je vaše pravo. Ali nemojte vaše pravo da zabranjujete drugima. A što se tiče rezultata, neko mi je čak dobacio da to pričam kao neki starac Fočo. Ma hoću da vas podsjećam, i vas i građane Srbije, kakvi ste bili dok ste bili na vlasti. Da ih više nikad ne prevarite. To što dobijete naknadnu pamet, to je isto bilo kad ste bili opozicija, a videli smo vas na vlasti. Da ih više nikad ne prevarite, građane Srbije, da ih više nikada ne pljačkate. Takođe pravo na repliku, Nataša Jovanović. Najpre, gospođo Tepić, pošto vi nama držite predavanje o tome da smo ovakvi, onakvi, pominjete našu prošlost, upristojte se kada se javite za reč i obraćajte se i gospođi Božić kao potpredsedniku Skupštine. I ja za vas nisam ova, već imam svoje ime i prezime. Za razliku od vas koja ste bahata, da kažem i bezobrazna i nekulturna, to je odraz eto vašeg kućnog vaspitanja, da izmišljate, da lažete, da posle ne znate šta ste rekli, da vam se priviđaju te kokice u Moroviću i tako dalje.
ima jedan drugi problem koji je mnogo važniji od tih vaših loših karakternih osobina, a to je da vi izrazito vodite politiku koja je na štetu srpskog naroda i države. Da vas podsjetim, pošto ste promenili 7 političkih stranaka, sam Nenad Čanak, pošto je sedeo tu blizu mene u jednom od saziva, je rekao da vas se jedvo on otarasi. Onda možete da zamislite kakav ste vi kadar kad je Nenad Čanak rekao da je samo gledao da vam vidi leđa. I mnogo je opasnija stvar vaš politički angažman na osudi srpskog naroda. Možda ove kolege ne znaju, jer neki su i prvi put u Skupštini, možda je javno zaboravila. Vi, Marinika Tepić, na tom mestu gde vas je ostavio Zoran Živković, u tom ćošku vas je on ostavio, zalagali ste se da se Srbi proglase za genocidni narod. Potpisali ste predlog takve deklaracije. Dok se mi borimo da zaštitimo Srbe koji su ostali da žive na svojim ognjištima u Hrvatskoj, posle onog pogroma, posle pokolja, dok se borimo da zaštitimo naš narod na Kosovu i Metohiji, vi ko zna gde sad idete i šta radite, u pauzi Skupštine možete da se sastajete sa kime god minuta, i da to isto pričate za svoj narod. Tako da bolje povedite računa o vašem ponašanju, a pre svega narod zna ko ste i šta ste u političkom smislu. Dobit ćete i vi reč, samo da kažem svima, zatvorit ćemo replike sa ovim krugom. Dakle, da li će neko da se javi da vam odgovori posle ili ne, u svakom slučaju ovo će da bude ukupno poslednji krug. A gospođo Tepić, izvolite. Zahvaljujem, lepo je što su se bivši radikali odmah javili da odgovore i da kažu da se ponose da su bili srpski radikali. Nekada, što bi naš narod rekao, čega se pametan stidi, nastavak znate. Takođe, jako mi je važno da se ovde čuje ovo prozivanje i etiketiranje mene kao, to su vaši režimski tabloidi redovno radili, i nazivanje mene kao genocidne Marinike. Znate, cela Srbija zna da tamo gde su srpski radikali štitili Srbe, Srba više nema. Prema tome, i tu treba da se preslišate. Što se tiče onoga što vi nazivate bivšom vlašću od 2000. do 2012. a ja insistiram da se vratimo i na vlast pre te 2000. koja ostavila dramatične posledice i do dan danas. Građani Srbije treba da se podsete da je Srbija dobila status kandidata Evropske unije nekoliko meseci pre izbora 2012. i da je sve to obezbedila da ta bivša demokratska vlast. A da ste vi došli na gotovo, na tacni ste dobili status kandidata, na tacni ste dobili evropske fondove, na tacni ste dobili sredstva da može sve to da se gradi što želite sada da pripišete sebi, a da krijete da je to pomoć i finansiranje iz Evropske unije. Predpristupni fondovi i svi ostali koji su usledili otvaranjem poglavlja, bivša vlast je obezbedila, a ne vi. Došli ste na gotovo lažima da su pokradeni izbori. I demokratska opozicija 2012. to su bili poslednji demokratski izbori u Srbiji. Poslednji demokratski izbori, podsjetit ću vas, jedini na kome je zapravo na pravim izborima pobedio jedino Tomislav Nikolić. Pobedio na pravim izborima, sve ostalo su bili ucenjeni izbori pod pritiscima, nedemokratski, sa zarobljenim medijima. Prema tome, zbog građana Srbije je ovo važno da kažem. Hvala što ste mi produžili vreme, su bile dve replike, imam samo jednu. Građani Srbije ne pate od kolektivne amnezije, a vi srpski radikali treba da se setite sve. Gospodine Jovanov, izvolite. Pa, ta teza gde su srpski radikali branili Srbe, tamo Srba više nema, je jedna od najglupljih teza koje postoje u javnom prostoru. Jer se tu postavlja kontrapitanja, gde ste vi bili kad je neko branio Srbe?
Jer se postavlja jedno drugo pitanje. Problem je što je neko branio, pa nije odbranio, ali nije problem to što neko nije ni branio, nego je navijao da ta odbrana propadne. Nije problem nešto braniti i ne odbraniti. Neko je bar pokušao da naš narod, kome su spremali isto ono što su radili 41. da odbrani. Uspeo, nije uspeo svojom greškom, nečijom drugom greškom, to je sad analiza. Ali je malo ružno da to prebacuju oni koji ništa nisu uradili da taj narod zaštite. Ništa. Sa druge strane, sećamo se vaših poštenih izbora i po Vojvodini i kako ste radili i šta ste radili i šta su i kako delili iz robnih rezervi u vreme kada ste vi bili u toj pokrajinskoj vladi. U svakom slučaju, na svakom mestu se pokazivali kako vidite slobodni i demokratski izbor. I nemojte, molim vas, da nam vi govorite i da nam držite predavanja o slobodnim demokratskim izborima, jer o tome ne znate ništa. U praksi ste pokazali da ne znate ništa. I ponovo vam kažem, i ponovo vas pozivam, da ako smatrate da ova skupština nije legitimna, da izbori nisu bili legalni i legitimni, prestanete da sedite u skupštini, podnesete ostavke, s gnušanjem odbijete plate, paušale i sve ono što poslaniku sleduje po mestu na kome se nalazi, jer to sve proističe iz neprava i onoga što je pogrešno. Prema tome, pokažite svojim primerom da verujete u ono što govorite. Dakle, to što vi govorite, to je jedan par rukava, a ono što radite, to je uvek potpuno nešto drugo. Prihvatili ste sve ono što sedenje u skupštini donosi, a sa druge strane pričate kako izbori nisu bili ni legalni, ni legitimni. Pritom, izbori na kojima smo prihvatili bukvalno sve što su opozicione stranke tražile, prihvatili smo bukvalno svaku inicijativu, makoliko ona u nekim slučajima i besmislena bila. Pod vašim uslovima smo izašli na izbore i na tim izborima ubedljivo vas pobedili. Na kraju krajeva, to da pričate o medijskom mraku, pa Igor Božić sa tih Đilas Šolak medija se hvalio da ima gledanost, njegova televizija od 3 miliona gledalaca. Koliko miliona vam je potrebno da biste rekli da imate pokrivenost? Da vas gledaju svi Srbi širom sveta i računate da će vam to biti dovoljno? Pa neće vam biti dovoljno sve dok ne bude bila srpska zajednica na Mauricijusu onoliko brojna, da se tamo organizuju izbori, a verujem da i tamo Srbi neće glasati za vas, jer će videti šta ste uradili, ali bi građani Mauricijusa svakako to uradili. Hvala. Dobro, kao što smo rekli, gospođo Jovanović, vi ste se javili za repliku. Izvolite. Moram zbog javnosti Srbije, evo ima tu puno kolega koji su i poreklom iz naših gradova zapadno od Drine i Dunava, da kažem da je sramota to što ste vi danas rekli, da gde god smo mi, a pomenuli ste moju bivšu stranku i kolege Arsića, to sad više nema veze sa strankom, već sa državom i sa narodom, gde smo branili te ljude, tu ljudi više nema. Kako možete tako nešto da kažete? Velikom borbom i junaštvom i velikim žrtvama je stvorena Republika Srpska. Mi smo na to ponosni. Pa vi ste valjda trebali kao narodni poslanik da znate da je 15. septembar dan nacionalnog jedinstva, da je naš predsednik bio u Banja Luci, da smo obeležili dan jedinstva srpskog naroda sa narodom koji gleda u Srbiju kao u nešto najsvetlije, da im pomažemo, da smo im pomagali i tada. Postavlja se pitanje gde ste vi, Marinika Tepić, bili dok je taj narod stradao. Ja znam gde sam bila.
Obišla sam i koliko sam mogla i lično i sa svojim prijateljima i saborcima pomagala pre svega tu nejač, te žene i decu za vreme tih ratnih stradanja i u Republici Srpskoj i Republici Srpskoj Krajini. I vi nama pričate nešto, a i dan danas blatite taj narod, negirate njihovu borbu i njihovo mučeništvo. I ne samo to, već u valjda tom svom izgubljenom političkom, frustriranom stavu, više ne znate šta ćete o sebe, počeli ste i da izmišljate atentate. Prošle godine ste izmislili da je na čoveka u Aranđelovcu u sred bela dana izvršen atentat. Jer treba na to da vas podsjetim, da je morao da reaguje načelnik policije i da kaže da se ništa nije desilo. Evo, završavam. Dakle, u pitanju je dolazak predsjednika sindikata Kolubare u Aranđelovac, koji je mirno čovjek popio kafu u kafiću, otišao na televiziju Sunce, vratio se u Lazarevac i vi izmišljate, priviđaju vam se atentati, koke, ne znam šta. Dakle, bolje vam je da ćutite, jer vaši kao argumenti su u stvari nešto što vas i dalje pokopava, da narod do kraja vidi, razgolićena je priroda i vaše politike i vas lično, ko ste i šta ste. Hvala, gospođo Jovanović. Nismo još završili sve replike koje ste izazvali. Znači, ovo je bila Nataša Jovanović, pravo na repliku Aleksandar Martinović. Zahvaljujem se, gospodine predsedniče, pa pošto sam prozvan, da podsetim građane Srbije da je gospođa Tepić svoju karijeru počela kao novinarka Nezavisnog društva novinara Vojvodine, gde je iznosila najgore moguće neistine o navodnim zločinima Jugoslovenske narodne armije u navodnom logoru Stajićevo kod Zrenjanina. Pisala je o zatvoru u Sremskoj Mitrovici kao mestu u kome se muče hrvatski civili. Pisala je o Begejcima, pisala je o vojnom zatvoru u Nišu i pri tome je brutalno slagala građane Srbije, zato što nije reč bila ni o kakvim hrvatskim civilima, nego o pripadnicima paravojne formacije Zbora narodne garde. Govorimo o jeseni 1991. godine, kada je još uvek postojala Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija, a rat nije počeo tako što su Vojislav Šešelj i srpski radikali upali u Hrvatsku, nego tako što je Franjo Tuđman naredio opšti napad na sve kasarne Jugoslovenske narodne armije na teritoriji tadašnje Republike Hrvatske, a prva kasarna koja je blokirana, i to trebaju građani da znaju i želim da ih na to podsjetim, je bila kasarna u Vukovaru. Pošto ćete sad uskoro početi da plačete nad sudbinom Vukovara, jer bliži se 18. novembar, a vi veliki evropejci plačete svakog 18. novembra nad sudbinom Vukovara, da vas podsjetim da je prva kasarna Jugoslovenske narodne armije koja je bila blokirana i koja je bila brutalno napadnuta i zatvorena sa svih strana od strane Tuđmanovog paravojnog zbora Narodne garde, da je to učinjeno 24. augusta 1991. godine. I ono što je uradila Jugoslovenska narodna armija jeste akcija odblokiranja kasarne u kojoj su se nalazili i vojnici Jugoslovenske narodne armije, ali i srpski civili iz Vukovara, zato što im je pretio genocid, zato što im je pretio pokolj od strane Zbora Narodne garde i od strane još jedne paravojne formacije. U pitanju je paravojna formacija Hrvatske stranke prava, Hrvatske obrambene snage. Inače, njihov zloglasni pozdrav "Za dom spremni", koji su preuzeli od Ustaša iz Nezavisne države Hrvatske, nalazi vam se i dan danas u Jasenovcu, na bruku i sramotu današnje hrvatske vlasti, koja je rekla da je to legitimno zato što je to slogan koji je koristila jedna vojska koja se borila za oslobođenje Hrvatske. Od koga? Od Srba. Od golorukog naroda koji im ništa nije uradio. Nego je došao Franjo Tuđman kao neki novi poglavnik da očisti Hrvatsku od Srba. I na kraju krajeva, i time završavam, svi vi koji krivicu
za rat u bivšoj Jugoslaviji prebacujete na Srbiju, prebacujete na Srbe, kao što to radite i danas, kada idete po Americi i tražite da se izvrši dodatni pritisak na Srbiju, da se uvedu sankcije Ruskoj Federaciji. Želim da vam kažem jednu stvar. Hvala vam. Želim da vam kažem jednu stvar i time... ja znam da vas ovo nervira, ali ovo je istina. Dakle, rat je počeo tako što je neko hteo da izdvoji Srbe iz Jugoslavije i da im priredi istu onu sudbinu koju su im priredile ustaše 1941. godine. A dokaz za to vam je film Filipa Švarma Pad Krajine. U poslednjoj sceni tog filma Milorad Pupovac svedoči da ga Franjo Tuđman neposredno pred smrt 1999. godine pita: ima li vas više od 3%? Znači... Eto, to je prava istina o dešavanjima o kojima ste vi, gospođo Tepić, tako sramno i brutalno lagali i obmanjivali građane Srbije, i to radite i dan danas. Dakle, pošto jeste trajalo duže od 2 minuta, neka služba ukupno 4 minuta oduzme od vremena poslaničke grupe. Tako je. Znači, replika 2 minuta i preko toga bilo je još 3, možda neka sekunda više, neka 4 minuta budu od vremena poslaničke grupe. Znači, ovo je prvi put da sam primenio takvu meru na ovoj sednici. Vidite, nemam problem sa tim da je primenim na najvećoj poslaničkoj grupi. E sad vas molim za malo pažnje, poštovani narodni poslanici. Pre nego što nastavimo rad, dozvolite da u vaše i svoje ime pozdravim njenu ekscelenciju gospođu Danijelu Đurović, predsednicu Skupštine Crne Gore, kao i članove delegacije Skupštine Crne Gore, koji prate deo današnje sednice sa galerije Velike sale. Hvala vam puno. Dakle, nastavljamo kao što smo rekli. Sledeći prijavljeni za reč je Robert Kozma. Imaćete priliku, reč je dobio Robert Kozma. Rekao sam da ćemo da završimo krug replika, da nastavimo. Hvala. Dobit ćete priliku. Predloženi zakon o ministarstvima neće rešiti goruće probleme u Srbiji, a to je da je ovo zemlja sa najvećim ekonomskim nejednakostima u Evropi i sa ogromnim troškovima života koji posebno pogađaju mlade ljude u Srbiji. I tu ću se osvrnuti na predloženo ministarstvo turizma i omladine. Mladi punoletni građani Srbije najčešće žive u domovima svojih roditelja. Njih 65% živi kod roditelja jer ne mogu da iznajme ili da kupe stan. A kako i da iznajme stan kad se na kiriju odlazi i po 40 do 50% mesečnih prihoda? Mladi u Srbiji su češće i nezaposleni u odnosu na ostale građane Srbije. Tako je nezaposlenost mladih 20% u ovoj godini, i to po zvaničnoj statistici Republike Srbije. Oko 75% mladih se muči da zaradi za osnovne troškove za život. A oni koji se školuju na fakultetima se svakodnevno zajedno sa svojim roditeljima pitaju da li mogu da plate školarine i da li imaju za troškove studiranja. Mi iz Zeleno-levog kluba Ne dajemo Beograd moramo. Smatramo da nema većeg patriotizma od toga da se učini sve da naša deca, budućnost svoje dece, vide u Srbiji. I umjesto da se i vi rukovodite tim principom, vi se zapravo smejete mladima u lice kada predlažete ministarstvo turizma i omladine. Pa jedva čekam kome ste namenili ovaj biser od ministarstva i koliko će budžet biti za politike za mlade kada je u ovoj godini sramotnih 0,08% od budžeta. Ministarstvo turizma i omladine. Pa vi kao da poručujete mladima da je njihova jedina budućnost da rade na kruzerima u inostranstvu.
I možda, možda zapravo svojim ministarstvom ste iskreni. Iskreno poručujete mladima da vi ne vidite njihovu budućnost u Srbiji i da je danas politika za mlade produžetak turističke politike. A kako već sutra, što se vas tiče, za sve mlade u Srbiji može biti nadležna uprava za dijasporu. Hvala vam. Koliko? Minut 06. Samo da vam kažem, vašoj poslaničkoj grupi je ostalo minut i 10 sekundi. Poslovnik, prvo vi, Marinika Tepić. Ja moram, naravno, predsedniče Narodne skupštine, da ukažem da ste mi uskratili pravo na repliku u prethodnom krugu, ne ulazeći u vaše nagrađivanje poslanika Srpske napredne stranke, što je apsurdno. Da pravite navodno neki ustupak nekome time što ćete pustiti 5 minuta da se replicira, a onda smanjujete vreme najvećoj poslaničkoj grupi koja ga inače ima 2 sata ili ti dvostruko više od svih drugih opozicionih grupa zajedno. Ono što ste meni uskratili da kažem i da odgovorim našoj koleginici Nataši Jovanović je bila vaša dužnost. Smatram da u momentu kada me je optuživala i etiketirala da sam neko ko samo mrzi da vas pitam, srpski narod, ukazali na vaša greška, na član 104. Vaša greška, pravo na repliku, uvredljivo izražavanje, pogrešno tumačenje, vi ste prekršili time ukazali. Što... Nemojte me prekidati, nećete pa, pitam me dekoncentrisati. Vas, niste rekli član. Znači, nemojte me prekidati, nećete me dekoncentrisati, nemojte me ometati, znate da dobro, su vas već prekrstili kao nastavi. Metač. Pa nemojte to da radite i da dokazujete da su bili u pravu. Dakle, trebalo je da ukažete vašoj i našoj koleginici Nataši Jovanović da ovog momenta na ovoj sednici ili na prvoj narednoj sednici ja očekujem da i ona i svi poslanici Srpske napredne stranke odmah podnesu zahtev da se stavi van snage deklaracija o zločinu u Srebrenici koja je u ovom parlamentu doneta 2010. godine. Mogli ste 10 godina to da uradite. Šta sada, gospođo Tepić, treba da uradim sa vremenom vaše poslaničke grupe? Molim vas da ih uputite u skupštinsku proceduru. Ajde, ako oni malo pre niste zadovoljni. Nemojte to da radite. Šta sad onda treba evo, da uradim sa vremenom vaše poslaničke grupe? Dakle, ja očekujem od poslanika Srpske napredne stranke da ih uputite. Znači, da nećete da kažete mi na koji član ukazujete u Srebrenici i koristite ovo za repliciranje. Da iskažu dobro, svoj novi ako ne želite, ne morate. Gospodine Jovanoviću, vi isto po poslovniku. Član 106 poslovnika, govornik može se pridržava samo dnevnog reda. Gospodine predsedavajući, ja vas molim da upozorite ove vaše iz SNS-a da se pridržavaju dnevnog reda, ne da ovde slušamo ispovesti bivših radikala. I o nekakvim kokoškama nismo se zato skupili danas ovde. Hvala. Samo da vam kažem, gospodine Jovanoviću, kad je reč o replikama, onda nema držanja dnevnog reda, nego poslanici odgovori na ono što su jedni drugima izgovorili. Da li želite da se izjasnimo? Izjasnit ćemo se, hvala. Ovo sledeći prijavljeni za reč. A ne, vi ste po poslovniku. Vi ste Dalibor Jekić. Pozivam se na član 27 stav 2. Predsednik Narodne skupštine stara se o primjeni ovog poslovnika. Predsedniče, zaista vas molim da primenjujete ovaj poslovnik. Ja znam da ste u vašoj prvoj izjavi, kada ste postali predsednik Skupštine, rekli da ćete nastaviti da vodite državnu politiku ove zemlje. Ja vas za početak molim da krenete da vodite Skupštinu na jedan ozbiljan način, da ne prekidate narodne poslanike kad govore poslanici iz opozicije i da striktno primenjujete ovaj poslovnik. Nemojte više da manipulišete i da upadate svakom opozicionom poslaniku u reč i negde otprilike, kako sam video, na minut 10, na minut ulazite i to razvučete negde do minut 50 i ostane nekih 10 sekundi i tu se završava vreme za svakog opozicionog poslanika. Hvala. Dobro. Znači, razumeo sam da vi insistirate da strogo primenjujem poslovnik, a znate šta to znači? To znači da bi trebalo da čim odbije neko da kaže, da se izjasni na koji član poslovnika ukazuje, da istog momenta završimo razgovor. A primetili ste da sam pokazao više tolerancije od toga. Pustio sam da se nastavi. Ali nema baš nikakvog smisla
baš nikakvog smisla nema da vi tražite da primenjujem Poslovnik, znajući da to onda znači da bi sad trebalo vašoj poslaničkoj grupi, zbog onoga što radila gospođa Tepić, da oduzimam vreme. Jer vi stvarno od mene tražite da to uradim. Ne tražite to. Ne tražite to. Ne tražite to. Dakle, potpuno je jasno o čemu je ovde reč. A kao što ste videli, govorili ste koliko god ste hteli, šta god ste hteli. Da li želite da se Skupština izjasni? Ne, hvala vam. Sada idemo na sledeće koje je prijavljeno. Ukazali ste, hvala vam i dobro sam vas razumeo. Je li Života Starčević tu? Izvolite. Poštovani predsedniče Narodne skupštine, dame i gospodo narodni poslanici, kao što je juče predsednik Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma rekao, poslanička grupa Jedinstvene Srbije će podržati ovaj zakon o izmenama i dopunama zakona o ministarstvima. Ovaj predlog ispred nas donosi neke novine i mi smatramo da je to dobro. Naime, nova i drugačija vremena iziskuju naprosto i drugačiji način organizovanja i novi pristup rešavanju problema u različitim oblastima društva. Vremena u kojima živimo nisu nimalo laka, još manje su jednostavna, a nimalo stabilna. I takva situacija je u čitavom svetu. Svet je prvo zadesila pandemija koronavirusa, na to se nadovezala vojna intervencija Rusije u Ukrajini, sve je to dovelo do velike ekonomske krize u kojoj se nalazimo, do strašnih poremećaja u lancima snabdevanja, do nestašica energenata i hrane, opet sve je to dovelo do divljanja cena na svetskom tržištu i inflacija strašno pogađa čitav svet. Setite se samo kako je prvog dana sa pojavom pandemije koronavirusa u trenutku iščezla solidarnost u svetu. Nestala je bilo kakva empatija, naročito prema onima koji imaju drugačije mišljenje i onima koji žele da budu svoji. Nestala je svaka principijelnost. Svet se naprosto danas pretvorio u jednu gladijatorsku arenu u kojoj se odvijaju borbe s jedne strane za očuvanje postojećeg svetskog poretka, sa druge strane za stvaranje novog svetskog poretka. Srbija u toj situaciji se našla, kao što sam rekao već, između čekića i nakovnja, izložena strašnim pritiscima, bilo vezano za sankcije Rusiji, bilo za situaciju i pregovore i razgovore oko naše južne pokrajine Kosova i Metohije, pa se nama sada daju i neki rokovi, te 2 godine, pa evo jutro su novinama možemo pročitati da je neko se setio i roka do decembra ove godine, mogli smo pročitati u pojedinim novinama. I šta je rešenje? Šta je odgovor na takvu situaciju? Odgovor Srbije mora biti pre svega postizanje što veće političke stabilnosti kroz postizanje najvišireg mogućeg nacionalnog jedinstva. Odgovor države Srbije mora biti snažna diplomatija. Odgovor Republike Srbije mora biti dalje snaženje, jačanje naše privrede kroz direktne investicije i to su neki odgovori koji moraju da stoje tu kao odgovori na postojeću situaciju. Ono što vremena su nam takva kakva su nam i mi se moramo u skladu sa tim reorganizovati, moramo osnažiti našu državu i funkcionisati na najoptimalniji način u datim okolnostima. Otuda mi iz Jedinstvene Srbije smatramo da je uvođenje novih ministarstava za pojedine oblasti dobro. Naravno, smatramo da je dobro i što su pojedina ministarstva reorganizovana, čini mi se na mnogo logičniji način, a sve u cilju snaženja kapaciteta državne uprave i njenog boljeg funkcionisanja kao odgovor na ova složena vremena. Kao neko, ja zbog nedostatka vremena neću puno obrazlagati ono što čime se čitav život bavim, a to je obrazovanje, ono što je urađeno sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja smatramo da je dobro. Pre svega smatram da je dobro što je ostalo visoko obrazovanje u Ministarstvu prosvete, jer su u jednom trenutku dolazile do mene informacije da je trebalo da ide sa naukom u drugo ministarstvo. Smatram da je obrazovanje jedna funkcionalna celina, logička celina od predškolskog do visokog obrazovanja i smatram da je ovo rešenje dobro.
S druge strane, formiranje Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija je odgovor na izazov današnjice. Današnji svet odlikuje neverovatan razvoj nauke i tehnologije. Samo da se podsjetimo da je trebalo recimo 75 godina dok je telefon počelo da koristi 50 miliona ljudi širom sveta. Radio se proširio do istog broja za 38 godina, TV za 13, a internet za svega 4 godine. Promene se danas u svetu odvijaju na dnevnom nivou. Odavno se već priča i o četvrtoj industrijskoj revoluciji. Otuda je fokus na razvoj nauke, tehnologije, inovacija kroz formiranje novog ministarstva veoma važan korak približavanja svetskim naučnim tehnološkim tokovima i hvatanje koraka sa svetom u tom smislu. Što se tiče formiranja ministarstva informisanja i telekomunikacija, gospodine Starčeviću, predstavlja... Samo privodite kraju pošto evo, je završavam, to znači, vreme poslaničke grupe. Pola minuta i završavam. Formiranje Ministarstva informisanja i telekomunikacija predstavlja logičniji organizacioni model od dosadašnje kada je informisanje bilo uz kulturu, a telekomunikacije i trgovina i turizam, uz turizam. Pardon. Smatramo da je to dobar način da se uredi sfera informisanja i mislim da će to dati i doprineti toj sferi našeg društva. Još jedno, mi ćemo ovih dana glasati o zakonu o vladi, izglasati taj zakon o vladi, ali i napraviti sistem, ali kao što sam više puta pomenuo, sistem nije dovoljan, bitni su i ljudi i ne sumnjam da ćemo u narednoj nedelji i u narednim danima izabrati i kvalitetan menadžment koji će imati dobru veštinu upravljanja promenama, jer je to osnovna karakteristika dobrog menadžmenta. Zato, još jednom ponavljam, Jedinstvena Srbija će u danu za glasanje podržati ovaj predlog zakona. Hvala. Hvala.